Ovome se niko nije nadao, Slađa Bošković takmičarima zabiberila čorpu pa je nju postavila za vođu, svi u šoku. Veliki šef poslao je pismo na adresu Bele kuće, a Pablo pročitao je o čemu je reč. Slađa Bošković je poslala pismo u kojem je imenovala novog vođu. Sija i zvezdo i neka crknu dušmani, novi vođa je Lady Di, glasilo je pismo.